U pregledu tema dana goste koleginica Ana Stamenković, novinar informativnog programa RTS-a. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Dobrodošla. Hvala. Da počnemo od ove vrlo važne vesti, odnosno konkretne teme. Ministar zdravlja će sutra otvoriti seminar za stručne timove koji će se baviti, odnosno boriti se protiv narkomanije u školama. I ti ćeš biti u tom timu? Ne, ja sam u komisiji koja je osnovana negde početkom jula kada smo imali nekoliko slučajeva, smrtnih slučajeva zbog predoziranja, kako se posle pretpostavilo, i kada je država rešila da se na malo drugačiji način, ali konačno možda na pravi način, suoči sa narkomanijom, koja je veliki problem i u našoj zemlji. Komisija imala dve sednice, dva sastanka do sada. Tu su predstavnici nekoliko ministarstava, između ostalog na čelu komisije ministar zdravlja Zlatibor Lončar, tu su i ministar prosvete, ministar policije, ministarka pravde, Slavica Đukić-Dejanović, ministarka bez portfelja zadužena za demografsku i populacijonu politiku, ministar sporta i predstavnici mnogobrojnih zdravstvenih i drugih institucija, psihijatri, lekari. A šta je precizirano na tim sastancima? Znači, do kraja ovog meseca trebalo bi da bude verovatno održana još jedna sednica, zato što imamo od sledeće nedelje početak nove školske godine. Sutra počinje edukacija timova po institutima za javno zdravlje koji će biti nadležni, da tako kažem, da sa stručnim ljudima obuče ljude koji će od nove školske godine obilaziti sve škole u Srbiji, više od 1700 ustanova, gde bi trebalo da se učenicima i nižih razreda i starijih razreda i srednjoškolcima govori o tome koliko je štetno uzimati drogu, što se mogu da budu posljedice. Predavanja će biti namenjena i deci, ali i roditeljima koji su također važan činilac i moraju da učestvuju u borbi protiv narkomanije. Sutra tribina, odnosno predavanje radionica, počinje u Beogradu, do kraja nedelje Niš, Kragujevac i Novi Sad. I onda će se kasnije, kažem već, bile su dve sednice te komisije za borbu protiv narkomanije i svih oblasti, svi predstavnici instituta, tu su i predstavnici medija, dali su određene sugestije, predloge šta i kako može. Mi smo negde tokom leta imali, ako se sećate, kad je bio Exit, pa smo i poručivali muzika da, droga ne, da tako kažemo. Odnosno, to je bilo negde važno da moramo da krenemo da se borimo na pravi način protiv ovog problema. Nažalost, starosna granica se spustila, droge su sve dostupnije. Znamo da svaki izlazak, svaki koncert, svako neko dešavanje znači i priliku. Psihoaktivne substance nekako da koštaju i manje od 1000 dinara, 500 dinara, mladi ih mešaju sa alkoholom. U potrazi za... U tom smislu, šta je potrebno? Je li to edukacija? Dakle, da li su na to usmereni timovi da se održe predavanja po školama? Timovi će držati predavanja po školama. Šta još? Pošto mladim ljudima nekako čini se sve više potrebno neki interaktivni program da bi se uključili. Biće razno raznih, od predavanja do raznih nekih drugih dešavanja, raznih je predloga bilo. Ministar prosvete, ja se nadam da će se u škole vratiti psiholozi koji su neophodni, da svaka škola ima psihologa koji su neophodni također za razgovor. Mladi imaju mnogobrojne probleme, nekad nemaju kome da se obrate, roditelji puno rade. Verovatno će se ići i u institucije od zatvorskih do zdravstvenih, gde se leče i gde borave osobe koje su imale probleme ili su osuđene zbog droge ili su na odvikavanju od narkomanije. Neki kažu da je to možda suroviji pristup, da se tako izrazim, ali mislim da dok mladi ne vide šta i kako nekome može da se desi, nažalost imali smo primere da drugovi škole iz odeljenja ili prijatelji na splavu, kad je onaj momak u julu preminuo koji je tek napunio 18 godina, dok ne vide tako strašne stvari, šta može da im se desi, šta se dešava dilerima ili onima koji konzumiraju drogu, možda ne mogu... Onda uzmu uputstva. Da, da. I možda ne može mnogo toga da se promeni. Kažem, ići će se u ustanove gde su maloletni delikventi, možda u zatvore, u ustanove gde se odvikavaju ljudi od takvih stvari. Vidjet ćemo šta će još predložiti psihijatri, psiholozi i sve ostalo. Mnogo tu ima segmenta na kojima treba raditi i koje treba popraviti da bismo i ovu groznu upozoravajuću statistiku promenili. I kod vas je bila gošća i kod nas često u Dnevniku ljudi sa Vojnomedicinske akademije, gde svakog vikenda, nažalost,
uvek bude nekoliko slučajeva i predoziranja i od alkohola, od psihoaktivnih substanci, deca padaju u komu, roditelji često kad dođu da ih obiđu ili kad ih pozovu lekari, ne žele da prihvate to, ne žele da priznaju, odbijaju da se to dešava njihovom detetu, tako da su i roditelji, i deca, i institucije sistema, država, sve su to karike koje su neophodne da zajedno sarađuju kako bismo eventualno nešto u ovoj borbi protiv narkomanije promenili. Pa onda i reagovali. Ali osnovana je ta velika komisija, više od 20 ljudi. Kada očekuješ da će timovi ući u školi, kako kažeš? Pa ja pretpostavljam od početka školske godine. Tokom sledeće nedelje je ta edukacija, obuka, više od 50 timova po svim školama u Srbiji, kažem, najeminentniji stručnjaci u borbi protiv tog stanja, protiv tih bolesti zavisnosti. Tako da se nadam, pretpostavljam, nova školska godina, nema šta drugo da se čeka. I dalje sa aktivnostima vidjet ćemo šta će još komisija se predložiti pored pooštravanja kazni za dilere, za sve one koji prodaju, konzumiraju drogu. Vidjet ćemo. Mislim, ja se nadam stvarno da će biti rezultata, ali dug je to put. Već čitavu deceniju ti se baviš pitanjem značaja transplantacije, odnosno doniranja. Pokušavamo nešto da promenimo u Srbiji. I pomak je tu, statistika se menja, bilo je tu i zasluženih priznanja. Usvojen je novi zakon i kakva je reakcija? Pa, pretpostavljam da se ti sećaš kad je bio zakon na raspravi u Skupštini, raznoraznih je bilo komentara. Neki su opravdani, neki su bili vrlo neopravdani, da tako kažem, pa mnogi od nas su se zapitali da li je moguće da neko postavlja takva pitanja u 21. veku i da je protivnik procedure koja nekome može da spasi i produži život. Ja i ovdje sam više puta govorila i kroz priloge kažem, kada vidite bolesnu decu, bolesne mlade i da im nema drugog leka osim transplantacija, znate da kada se nečiji život ugasi, umjesto ti organi da budu bačeni u zemlju, sahranjeni, zakopani, mogu da žive u nekim drugim ljudima, mladim, starim, svejedno, ali da znači produžetak života, onda, ne znam, teško je bilo. Nije sve do zakona. Odakle misliš da dolaze? Opravdane su sujeverije, predrasude, strah. Ne kažem ja, naravno, svako može da donese odluku da bude protivnik transplantacije. Nije to problem ili da postavlja pitanja, nego način na koji su čak i neki poslanici, ljudi koji se pojavljaju u medijima, govorili o tome. Imamo zakon, ne može zakon da nas natera da uradimo ovo ili ono. Moramo mi sami da se promenimo. Evo, prošle nedelje u noći između nedelje i ponedeljka, zahvaljujući saglasnosti porodice, kada se jedan život ugasio, 4 transplantacije su urađene, presađeno je srce, 2 bubrega, jetra i večeras će gledaoci vidjeti sve to. Mislim da će vama sutra biti gost u jutarnjem programu Svetozar Putnik, koji je na čelu tima za transplantaciju srca i direktor klinike za kardiohirurgiju. Lekari se trude, imamo timove za transplantaciju, moramo da budemo svesni i odgovorni da svakom od nas može da se desi da nam zatreba transplantacija i da nam zatreba organ i samo to ono, postavite sebi to pitanje, da vam treba srce. Jeste li ti zadovoljna putem koji ste prošli, ti i tvoj tim? Pa, mnogo toga je urađeno, o transplantaciji se sada mnogo više priča, ima mnogo više intervencija nego pre nekoliko godina, mnogo više potpisnika donorske kartice, ali mnogo nas posla još čeka. Kada smo pričali i kada je donet ovaj novi zakon, tada se videlo da nas stvarno čeka još mnogo posla. Ja sam prošle nedelje radila anketu neku po Beogradu, moram to da ispričam, svima nam je bio utisak i ekipi koja je bila sa nama, znači svakog našeg građanina kog smo pitali, svako je bio protiv, odnosno imao razno razne pitanja da će nas na ulici skupljati, ubijati, uzimati nam organe, da lekari neće da ih leče zato što su potencijalni donori i tako. A onda smo naleteli naravno na strance, ima ih mnogo sada u Beogradu gde su i mladi i stari, pa skroz su suprotna mišljenja od naših ljudi, gde uopšte ljudi ne postavljaju pitanje sebi da li su, da li ne, to je normalno, to je u većini zemalja u Evropi i svetu normalno. Uopšte se ne diskutuje o tome da li treba biti za ili protiv. Da li misliš da je u pitanju drugačija tradicija ili prosto su takvi programi već duže živi? Mnogo na ovoj temi mora da se radi, na promeni svesti i svemu ostalom. Ja često navodimo primjer Hrvatske koja je naš sused, komšija u okruženju. Oni su već 10 godina u eurotransplantu. Mnogo su daleko od Srbije. Mi imamo manje od 5 donora na milion stanovnika. Oni imaju više od 30, negde su prva zemlja sa Španijom po broju transplantacija. I kod njih se dosta priča i radi, ali nekako
ne znam, kod nas da li su to i predrasude i sujeveri. Ne mogu da kažem da nismo solidarni i humani jer su neka druga iskustva pokazala da jesmo. I ovdje čak ima dobrih primjera da porodice možda na smrt se dešava iznenadi situacije kada neko može da bude potencijalni donor. I evo, ove godine smo imali već 48 transplantacija, 28 bubrega, 12 jetri, 8 srca. Sve to zahvaljujući humanosti i solidarnosti tih porodica koje su u najtežem trenutku gubile svoje najmilije. Ali nama treba, više od 2000 ljudi čeka na transplantaciju i dece i odraslih. Treba nam mnogo više i donora i transplantacije. I eto, da ispadne da ja ubeđujem ljudi, da teram ljude. Nekako kažem, kada vidite bolesno dete koje godinama ide na dijalizu, ne ide u školu kako treba, nema detinjstvo kako bi moralo da ima, a kada znate da nečiji bubreg može da mu pomogne, kažem opet, bolje nego da bude bačen u zemlju, onda dileme nema. Mislim, barem za mene. Samo promovišeš stavove u koje veruješ. Da. Aktivna je i kampanja Rak izlečivi i u okviru te kampanje se između ostalog realizuje emisija. Da, idu u okviru vašeg jutarnjeg programa ponedeljkom. Koleginica Ivana Božović i ja, da evo, mi smo negde sad u druga polovina godine, ono još malo pa će kraj godine i već godinu dana kampanje. I tu je bilo razno raznih akcija negde u drugoj polovini godine, odnosno od septembra, oktobra. Ja se nadam da će krenuti taj karavan zdravlja po Srbiji, gdje ćemo naše najpoznatije stručnjake i borce protiv malignih bolesti pokušati da odemo od severa do juga, da utičemo na građane, da idu redovno na preventivne preglede, da brinu o zdravlju, da pitaju ono što imaju da pitaju. Naše stručnjake organizovat ćemo i razne neke preglede uz podršku Ministarstva zdravlja. Sutra će malo pričati deca koja su pobedila malignu bolest i malo ćemo govoriti o borbi protiv malignih bolesti iz jednog drugog ugla. Nažalost, mnogo žena u Srbiji kad prolaze kroz hemoterapiju, kroz radioterapiju, tu se naravno, pored toga što im je ugroženo zdravlje i što se bore sa najtežom bolesti, prolaze kroz raznorazne promjene. To se sve odražava i na lepotu, pa ćemo malo da vidimo što savjetuju stručnjaci. Leto svakog ponedeljka u jutarnjem programu biće organizovanih drugih akcija. Pričat ćemo, mamograf smo već imali, verovatno će ponovo biti mamograf ispred RTS-a. Tako da nastavljamo i tu kampanju, borbu mnogo bolesnih ljudi, nažalost, i mnogo preminulih od raka, a ni to ne mora da bude tako. Zadržat ćemo se na sličnim temama, uslovno rečeno, zdravstvenim. Da, sad teško je tu licitirati šta je ozbiljnije, šta ne. Hronične, akutne bolesti, virusi, različite situacije ili pak neke zarazne bolesti. Kaže, zašto se širi groznica zapadnog Nila? Za 18 dana duplo više obolelih od virusa koje nose komarci. Imamo mnogo, da. Da. Kaže, kako se zaštititi? Pa ovdje postoji neki spisak predloga. Nositi široku odeću, koristiti spreje protiv insekata, nemojte šetati u sumrak i zoru, izbjegavajte šume i močvare, stavite zaštitne mreže. Ako tako gledamo, teško da imamo priliku da izađemo iz kuće. Da, pod punom ratnom opremom protiv komaraca. Nažalost, godinama unazad imamo groznicu zapadnog Nila, prenose zaraženi komarci i imamo ove godine i smrtne slučajeve, nažalost, kao i prethodnih. Teško stanje kod mladih, jakih osoba sa imunitetom i kod većine ljudi prođe bez ikakvih simptoma ili su ti simptomi slični prehladi i gripu. Kod starih ljudi, dodatno ugroženih ljudi, drugim zdravstvenim problemima može da dođe do ozbiljnih komplikacija. Neozbiljnih je i zapaljenje mozga kada i dolazi, nažalost, do smrtnih slučajeva, ali eto, mislim, ja se nadam i za prašivanje, imali smo visoke temperature, vlagu, sve živo, pa... Trebalo bi ova tema polako da ostane i za nas kako dolazi drugo... Da, bit će i tokom jeseni, ja mislim, nažalost, da. Intenzivna glavobolja, ukočenost vrata, slabost mišića i dezorijentisanost, to su neki simptomi, da. Da. I ako neko primeti te ozbiljnije simptome, da tako kažem, ili da se stanje ne popravlja, znači obavezno kod lekara, kod infektologa. Ana, hvala ti što si bila gošća jutarnjeg programa. Srećno u ovim novim projektima i ovim koji su aktuelni i koji ćeš verovatno sa jednakim entuzijazmom i dalje raditi. Čestitam ti na tome. Hvala.